Izgled prostorija kluba na severnoj tribini stadiona Partizana jedan je od vidova obeležavanja velikog jubileja. 65 godina, to je vreme koje je urezano u svima nama u srcima, pravim partizanovcima, pravim navijačima. Ja sam zajedno sa svima u klubu ponosan taj period i mislim da dolazi jedni od lepših dana kada je u pitanju fudbalski klub. Ipak, i pored jubileja, glavna tema je bila ponašanje pojedinih prvotimaca srpskog šampiona u derbi meču sa Vojvodinom. Naravno, to je jedna od najloših stvari, pogotovo u Partizan, to nikad nije se dešavalo, ali vratno je to je prešla neka vrsta emocija koja je u Novom Sadu pokazana kao jako negativna. Mi smo sutra zakazali sekretarijat, dakle, i pričat ćemo o tome i naravno bit će kažnjavanje. Crno-beli se, prema rečima predsednika, okreću novim obavezama i meču šestnestine finala Kupa protiv Mladosti iz Apatina.